Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o tome da li će Beograd dobiti novu vlast ili se ide na nove izbore i kakva su očekivanja od formiranja nove vlade, kako je najavio predsjednik Aleksandar Vučić. To bi trebalo da bude do 15. marta. Moj gost večeras, gospodin Ivan Miletić, ekspert za odbranu i bezbednost. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala vam pozivu. Evo, dugo se nismo videli, znam da ste bili u Americi, to ću posle da vas pitam. U Briselu, ja se izvinjavam. ali ste i umeđu vremenu izdali knjigu. To je ono što je novo, a to ću sve da pitam na kraju emisije. Može. Ali evo odmah da krenemo od, dakle, konstitutivne sednice Skupštine Beograda, koja je trebala da bude održana. Odložena je za 1. mart. Srpska napredna stranka može i sama da formira vlast u Beogradu. Čekalo se da se vidi šta će reći gospodin Nestorović. Međutim, šok vest danas. Gospodin Nestorović je napustio pokret Mi zajedno sa Aleksandrom Pavićem. Potpuno neočekivano. Da, neočekivano, ali i očekivano. Sad, zašto ja očekivao? Jer ljudi vole ovako posle mojih, da kažemo, TV nastupa da mi se jave putem društvenih mreža i nekada me zbune se sa mnom da li ja pripadam to pokretu Mi, ja ne pripadam, naravno. Dakle to? Pa ne ja znam. Ja to nisam pomislila. Pa ja mislim da asocijiraju se ljudima sa Happy. Možda fizički kao posjeća da je Storović. Ne, neko reče da ima neku pokretu ko liči na mene, juče sam čuo, rekao, ne znam, nisam video. Ali nemam ja veze sa njima, dobro. Realno. Pa, ali ljudi mi se jave, generalno, ljudi koji imaju poverenje malo su frustrirani i onda očekuju, ne znam, nija, stalno očekuju od mene. Ali generalno ono što sam ja čuo od nekih ljudi tako koji su išli na te sastanke, jer oni šta rade, oni sad idu i pokušavaju da formiraju te neke lokalne odbore, kao ovaj, juče su u Pančevu pokušali pa su umalo pobili, što kažu. Stalno dolazi do svađe, to je zanimljivo što sam čuo do sada, da je svaki put na tim nekim sastancima bilo svađe i onda se ljudi razočaraju i kaže ja, ovo je bačen glas, od ovoga nema ništa, mi smo se nadali da je to malo bolja pozitivna energija. I tako da sada kad se ovo desilo, samo kažem, aha, znači ovo je kao pre 3 nedelje u Gornjem Milanovcu, samo je sada eksplodiralo. Znači tu ima ta neka tenzija kod njih koja se gradi, jer jednostavno, ono sam čuo na početku gdje su pokušali naročito neke penzionisane oficire da uključuju taj pokret da bi dobili što veći kredibilitet. Uvijek su ljudi govorili, ali oni nemaju nikakvu organizaciju. Tako da su oni tako grupa nekih intelektualaca koji su tako fluktuiraju, koji možda imaju neku ideju, koje smo vidjeli na televizijama, najčešće na televiziji Happy, ako se ne varam, onim aktuelnostima. I to je njihov izgleda maksimum. Jer u onog momenta kada su uzeli sada da formiraju organizaciju, uvijek čujem kako mi se ljudi jave, kažemo, da neka svađa negde izbije i sad smo došli do situacije napuštanja dva, da kažem, ključna čoveka iz te organizacije. I sad već može da se nazire šta će se desiti sa Beogradskom skupštinom. Jer ako imamo da se taj glavni odbor koji oni imaju, koji osnivači, kako oni zovu, gde je bilo 7, 5 ostaje u tom pokretu Mi, a 2 se već izdvajaju, onda već možemo da zaključimo da će se to desiti sa njihovom tom grupom u Gradskoj skupštini, gde će jedan deo njih se odvojiti i zvanično kao grupacija Mi ili kako već se priključiti, ja mislim, očekujem Srpskoj naprednoj stranci sada, kako stvari stoje. Dobra stvar je bila u tome što je gospodin Nestorović htio da bude predsjednik pokreta, da. Ako se ne varam. On je rekao prethodno da ne bi prihvatio ministarsko mesto, da ne bi nikoga podržao. Uglavnom je on izlazio ovako sa izjavama najviše. Pa, realno gledano, zahvaljujući njemu, oni jesu dobili glasove. To se desilo, svi znamo, na prethodnim izborima kada su bili Dveri ovaj pokret. On je isto njih javno podržao i Dveri su prešle ovaj cenzus. Sad kad više nije sa njima, on je sa drugim pokretom, Dveri su otišle u istoriju, a ovaj pokret je dobio cenzus, što vrlo jasno ko vuče glasove. Ali znate kako, kad vi imate previše ljudi koji misle da su oni koji su glavni i odlučujući, i to je vrlo jedna zanimljiva sklopka, ajde da kažemo, ljudi, od kojih neki su dosta povezani sa Rusijom, realno gledano, onda tu vrlo jasno vidite da taj neki blok moći, kako bi se to reklo, se odvaja od onoga koji je, da kažemo, figura, odnosno onaj koji je bio magnet za glasove, gde su ljudi očekivali misleći da je Nestorović skupio njih, a ispalo je da su oni uzeli Nestorovića kao prepoznatljivu figuru. I da li će oni postati možda u budućnosti neka jaka stranka, kako su i planirali, kako su rekli, za 2-3 godine oni bi da budu ovako nezavisni, a ne da budu stalno neko ko je samo deo neke velike stranke? Pa ne verujem, ja bih se složio s ovim nekim ljudima s kojima sam razgovarao, gde model u kome vi nemate jasno definisano ko je lider stranke,
ne može da funkcioniše. Znači, oni žele da imaju nešto slično što su Dveri imale, to je neko predsjedništvo, nekih pet ljudi, svi znamo kako predsjedništvo gdje je dovelo jednu veliku državu Jugoslaviju, a kamoli neku malu političku stranku. Tako da generalno, prvo, kulturološki mi ne volimo tako neku grupu ljudi koji su kao ameba, koji se muvaju okolo. Drugo, znajući kao neko ko se nekada davno bavio u društvenom sektoru sa nekim stvarima, vrlo je jasno da se zna ko je predsjednik, ko je potpredsjednik, ko je u upravnom odboru, ko je generalni sekretar. Ako ništa drugo, da ono što mi narod naš kaže, da se zna ko kosi, a ko vodu nosi. A ne svi da odlučujemo i svi radimo sve, što kaže jedan moj stari prijatelj, ko Kinezi, od toga nema ništa, jer mi nismo Kinezi, mi smo više mala nacija, lako je njima sad 2 milijarde da tako se ponašaju. Tako da generalno ja ne verujem da će nešto od njih uspjeti, ja sam o tome nedavno pričao i na nekim drugim medijima. Ja očekujem da će oni biti ta neka zvezda koja je bljesnula na ovim izborima i da na nekim sljedećim izborima oni jednostavno ili neće postojati, utopit će se u neke nezavisne poslanike, odbornike, zavisni ko na kom nivou. I to se desilo iz prethodni put i sa nekim drugim strankama koje su nestale sa scene, kao stranka Vuka Jeremića, kao više ne znam one stranke gdje je bio onaj gospodin Vukadinović i slične stvari. Da. Znači jednostavno neke stranke. Stranke kao i Srpski pokret, to neko je bilo neka jaka pa su nestala. Socijalistička partija Srbije, kakav rezultat u stvari stvarila na prethodnim izborima i koliko negdje Nestorović u tom smislu bio iznenađenje. Pa da, ali nisu se njemu prelili glasovi. Glasovi SPS-a su se prelili Srpskoj naprednoj stranci. To je jasno i to je očito. Glasovi Dveri i Zavetnika su se prelili kod Nestorovića. A tako da SPS je doživeo zato što je prvo imao dosadnu kampanju, koristio je slogan iz prethodne kampanje, valjda nisu imali pare pa su koristili onaj materijal što im je preostao. Treće, igrali su na kartu Slobodana Miloševića, zaboravljajući da Srbi nisu gubitnici i Srbi su, mi smo 90-ih malo izgubili dosta toga, ili smo mi Srbi to izgubili, ili je Slobodan Milošević bio gubitnik. Tako da mi ćemo Srbi uvijek reći da je Slobodan Milošević bio gubitnik. Igrati na kartu Slobodana Miloševića je pogrešna karta i to se obilo o glavu Ivici Dačiću. Ako on bude dalje insistirao na tome, to će biti kraj te stranke, kao što su mnogi stranke doživjele taj kraj. I sada opozicija traži nove izbore, beogradske. Sad koliko je izvesno da će do toga uopšte doći, s obzirom na to da je Šapić rekao da se čeka Nestorovićev odgovor, a evo sada ovo što se dogodilo. Sad imamo ovu situaciju, jeste. Sada će ovo da uspori verovatno celu priču, ali kakav ishod vidite? Možda i neće. Ja čak mislim da će možda da ubrza priču i da će ova neka ekipa koja se odvojila napraviti dogovor sa gospodinom Šapićem, da budem iskren, to je neko moje razmišljanje. Jer Nestorović je već previše investirao u to da neće on ništa da uradi, tako da ne vidim da će on nešto uraditi. Gospodin Pavić je kompletno drugačija vrsta intelektualca, ne verujem da je on pragmatičan intelektualac koji bi to ispregovarao. Možda će čak Pavić i Nestorović da vide kombinaciju da kreiraju neku novu stranku, kao ono vreme, Srpski pokret, Novo vreme, Srpska radikalna stranka, znači ta neka fluidna atmosfera, jer oni mi dosta liče na tu priču iz 90-ih. Znači, sama kampanja po malim sredinama, neke tribine za nekim stolom. Znači, sve me podsjetilo na to arhaično vreme, billboardovi i ostalo. I otprilike su tako i ostvarali rezultate kako su te stranke ostvarivale 90-ih godina. I mislim da će oni ostati na tom nivou. Možda čak Nestorović i Pavić imaju više šanse nego ova ekipa da nešto urade sami. Jer ova ekipa malo ima problem jer ima, što rekao, previše tih ruskih ljudi, od kojih, ja mislim, jedan od njih je optužen za terorizam u Ukrajini i slične stvari, da će oni smetati nekim diplomatskim zapadnim krugovima ovde u Srbiji. I zato mislim da je tu, na lokalnom nivou nikoga nije briga. Tu oni mogu da plivaju i tu mogu i da prave te dogovore. Ali već na višljem nekom nivou gde se odlučuje o nekim bitnim stvarima, tu već će ta grupacija biti problematična i zato mislim da Pavić i Nestorović će lakše da plivaju, neće imati protiv sebe te neke diplomatske, da kažem, krugove. Evo, predsjednik Vučić je rekao da će biti ponovljeni beogradski izbori ukoliko se Nestorović ne opredeli. Što i nije neki problem. Što i nije neki problem. Mi imamo ove lokalne izbore opštinske, da li će biti na svakoj opštini jedna ili dve kutije, krajnje nebitno, znači isto će koštati, možda će malo više listića biti. Biće iste komisije izborne, biće isti birački spiskovi, biće sve isto. Tako da nije neki trošak u suštini da se imaju ti ponovljeni gradski izbori, da budem iskren. Stišat će neke bure koje postoje, moći će da se ukloni taj pritisak Evropskog parlamenta koji postoji. Tako da
I nije neki problem, da budem, kažem, da budem iskren, vezano za te izbore da se ponove. Sad je interesantno što je opozicija davala izjave kako je pokret Mi i projekat Srpske napredne stranke. Tokom čitave kampanje smo tu priču slušali. Ja znam da nije. Ja znam da nije, sam te ljude sreo. Evo možda sad ovo upravo govori da ta priča nije ova istina. Ne, definitivno nije. Ja sam te ljude sreo na televiziji Happy konkretno i znam da su oni tako se ljudi dogovarali vrlo na jedan interesantan, dinamičan način, što je meni bilo zanimljiv reper da vidim da li ta vrsta demokratije može da postoji, jer sam mislio da može da postoji. Malo sam ih i ohrabrivao, da kažem ovako, kao ljude koje poznajem, kad se sretnemo ovako pre emisije ili posle, da možda ako imaju te neke ideje koje imaju, da treba da testiraju na izborima, a ne samo da idu po medijima da pričaju. Dobro, sastavljeni stvarno od vrhunskih intelektualaca. Da, nije, uopšte nije problem. Zato ja ne verujem da je to projekat, jer znam kako su to radili, kako su finansirali, da tu nije bilo para. Eventualno šta su dobili iz budžeta, kako to ide, kao već napravite listu, to je to. Znam kako su skupljali potpise. Sad na nivou Beograda, da li je ovo tačno što je završilo po društvenim mrežama sa ovim pokretom, kako se beše zovu, nema dalje, Srbija je iza nas, ili da se već zovu, više ne znam, nisam ni čuo za njih pre toga, pa nisam ih ni zapamtio. Odakle njima ti neki potpisi s kojima su došli, to je druga priča, ali na nivou Srbije znam da su im ljudi slali poštom, da su oni išli, držali te tribine i kako su držali tribine, ljudi su dolazili i tu su skupljali potpisi i zaista potpise su ono do poslednjeg momenta skupljali, da je njima to odradila Srpska napredna stranka kao i Srpska radikalna stranka, oni bi imali te potpise odavno, mislim, ne čekali. Bukvalno su do poslednjeg momenta se nije znalo da li će se registrovati. Pa da, upravo i ovo što se dešava je dokaz zapravo da ne postoji ta priča. Konsultacije u vezi sa formiranjem nove vlade počinju u ponedelja, kako je najavio predsednik Vučić. Koalicija Srbija protiv nasilja je već najavila da neće učestvovati u svemu tome. Dakle, bojkot na sceni ponovo, to je neki oproban njihov recept. Bolševički i levičarski metod. Znači, ja uvek kažem, bojkot su izmislili, ali zaista. Bojkot su izmislili bolševici nakon što je došlo do one revolucije, odnosno prve, ne revolucije, nego kad je ruski car abdicirao, jel da, pa je bio napravljen neki parlament i neka vlada pre bolševičke revolucije i bolševici su bili poznati da su oni pravili te bojkote. Tako da generalno bojkot je proizvod bolševika i te neke levičarske kombinacije. To je neki vid nasilja. Pa jeste. Psihičkog. Pa kako da nije. Oni su Srbija protiv nasilja. I oni su to pokazali. Pa jeste, najveći rizik koji su napravili 1997. kada su prvi put isprobali bojkota, da kažemo, došli su u situaciju da Vojislav Šešelj umalo nije postao predsednik Srbije. Zato što oni to nisu hteli da učestvuju i napravili su tu situaciju. Kasnije su doveli do toga da je Srpska radikalna stranka imala mnogo veći broj i glasova i članova parlamenta i napravila je vladu sa Slobodanom Miloševićem, što je bila jedna malo ekstremnija vlada u to vreme. Kao što i sad oni ne mogu da ugroze uopšte ovu priču. Pa ne mogu ništa oni da urade sa tom pričom, ali kažem, ti bojkoti su jako loša stvar jer ništa se iz njih ne dobija, kao što ni Srbi u Bosni i Hercegovini nisu ništa dobili kad su bojkotovali, nego je došlo do secesije Bosne i Hercegovine, građanskog rata i svega ostalog. Tako da bojkot je zaista jedna vrlo loša politička borba, jer onda svodite političku borbu na neke tehničke detalje, kao što i Kurti iskoristio na Kosovu i rekao, a pa nema veze, izašlo je 3% ljudi, po našem zakonu možda izađe 1% ljudi, izbori se računaju. Tako da u društvima gde dolazi do tih zatezanja, taj bojkot ništa ne znači, da budemo iskreni. Tako da i po našem zakonu ne treba da bude 51%. To su zakoni koji su doneti još u vreme kada je Demokratska stranka bila na vlasti. Znači nisu to neki izmišljeni zakoni, da kažemo, kao što oni tvrde, vrši se nasilje nad njime na političkom nivou, nego jednostavno oni, loša borba je bojkot. To mora da bude vrlo u ekstremnim situacijama kada vi zaista ste sigurni na osnovu istraživanja javnog mnjenja da imate, ne znam, 49% podrške, pa onda to nešto znači. Ali ovako, ako vi imate 15-20%, pa radite bojkot, to generalno ništa ne znači. Kako vi vidite novu vladu i da li će, po vašem mišljenju, biti tu nekih radikalnih promjena? Mislim da će biti, kako mogu da čujem ovako, bit će neke iznenađenja, to moram da priznam, ali ajde da ostavimo to da ne prejudiciramo. Mislim da je to Srbiji i potrebno malo da dođe do osvežavanja. Dobro je kada dođu mladi ljudi i jednostavno mislim da ono što je do sada rađeno je dobro rađeno, ali vi uvek morate i kad je nešto dobro rađeno da malo zanovite da bude bolje. Morate podignuti sistem na novi nivo jer vrlo često dođe do zamora materijala i onda se radi jedno isto
što je ok, dobro u odnosu na pre 10 ili 15 godina, ali je isto u odnosu na pre 5 godina. Dobro, i onda da. Sad vi hoćete mladi, da podignete na sledeći nivo. Što su ministri, ne znam, mladi ljudi nemaju iskustva, da ipak trebalo bi dođe neko stariji. Pa nije, koliko to ne znači, pašte, znači nema veze. Evo ja neko ko je živao i na zapadu i da ima i starijih i mlađih. Znači ono što je bitno, bitno je da se radi na tome da sistem funkcioniše. I ako sistem funkcioniše, onda vam nije bitno kao Amerikanci. Znači svi se ovdje zgrožavaju kada kažu predsjednik Biden je iz Lape, on ne zna šta radi, izgubi se na sceni. Pa šta? Sistem u Americi radi. Ne zavisi od jednog čoveka i od jednog predsjednika ili nekog ministra ili nekog državnog sekretara, od nekog skubara ili slično. Tako da je, ako su mladi ljudi, oni unose drugačiju energiju, drugačiji pogled na svet, gledaju na tehnologiju koju koristimo drugačije. Stariji ljudi imaju to iskustvo, to isto nije problem. Zato je dobro uvijek napraviti miks, što se kaže, diversifikaciju, ajde da kažemo, jer kabinet funkcioniše kao, to smo 100 puta čuli, kao vrsta tima. Znači, vi imate premijera koji ima svoje ovlašćenja, funkciju i ostalo, ali taj premijer isto tako vrlo dobro zna da ako su mu loši ministri ili ako nema dobru relaciju sa njima, sam ne može ili sama ne može ništa da uradi, generalno gledano. Tako da, ali je dobro da vi u toj celoj vladi imate dobar miks i sa manjinama i sa, što kaže, polna diversifikacija i sa godištem, jer onda imate priliku da dobijete i iskustvo i znanje i energiju i drugačiji pogled na svet u jednom timu i da onda kao vlada, pošto vlada donosi odluke kao kolektivni organ manje više, onda je sve na stolu. Ako su svi stari, imat ćete vrlo konzervativnu vladu jer su stari ljudi po prirodi konzervativni. Ako imate sve mlade, imat ćete previše liberalnu vladu jer su mladi ljudi po prirodi liberalni. A ako imate i konzervativce i liberale, onda imate tu neku zlatnu sredinu koja može da pokrije, što se kaže, sve. A od premijera, koliko je agilan, energičan i dobar, ili ona ili on, nije bitno, uopšte ne pravim razliku, zavisi kojom dinamikom će se taj tim kretati. Znači, neće biti isti ljudi, je menjanje resora samo. Pa da, to, ali pazite šta se dešava. Nekada ljudi to isto brkaju. Ono što ljudi ne znaju, a ja znam jer se interesujem i to pratim, je da iako je isti resor, iako svi zamene mesta, ono gde dolazi do zamene mesta zaista je na nivou državnih sekretara. I tu se promeni komplet slika. Znači, ako su ista vlada ostala, isti ministri promenili... Da, pa onda djeluju da su slučajci za svaku oblast. Tačno. Tako da dođe na tom nivou. Sad je pitanje procene političke, da li hoćete da menjate na tom operativnom nivou energiju ili je zaista došlo vreme, s obzirom na najavu novog političkog pokreta i mnogo čega, da onda možda želite i na taj način da pokažete sa jednom drugačijom kombinatorikom ministara da je došlo neko novo vreme za neki novi pokret i onda to želite da realizujete. Sada da se pita, kako komentarišete rezoluciju Evropskog parlamenta gde stoji, dakle u čijim izveštaju stoji, da je predsjednik Vučić zloupotrebio izbore i da, evo sad ću da citiram, srpska policija na brutalan način prekoračila ovlašćenja na ulici protiv srpskih studenta. Sad, mislim, ja sam video prekoračenje ovlašćenja protiv francuskih studenata mnogo, mnogo gora nego što je bilo to veče. A šta hoću da kažem? Pitanje je koje informacije dao u Evropskom parlamentu. Očito su došle samo iz jednog izvora što smo videli. Znači, samo su bili predstavnici opozicije, Srbija protiv nasilja. Sedeli su čak i tamo za stolom i oni su podneli te neke svoje informacije. Uvek je dobro da i vlast podnese svoje informacije, da ne ide samo jednostrano. Ali kad su oni toliko relevantni da se njihovo mišljenje uvažava toliko da se to i u izveštaju... Pa očito su oni to dobro radili već jedan duži vremenski period. Neko je dobro od novinara primetio kada sam gostovao na jednoj od televizija da je sastav ove, politički sastav ove grupacije protiv nasilja isti kao politički sastav nemačke vlade. Tako da je vrlo jasno gde dolazi ta kombinatorika, spojka i relacija. I isto tako ti malo iskusni stari novinari kažu na šta integracije, prvo evropske integracije prvo počinju na tom političkom nivou političkih partija. Tako da su očito Srbija protiv nasilja kao politička grupacija lepo integrisana sa zelenima, sa ovim levičarskim delom nemačkog društva. I bez obzira što je Evropi zapravo jača desnica. Pa ne, ali ovi zato što slabe, onda, znači, opet Srpska napredna stranka je deo te narodne, kako se zove, grupacije u Evropskom parlamentu, onda to sad treba malo gledati i kao upravo to što ste rekli. Znači, imamo da dolazi izbori za Evropski parlament, da i tu dolazi opet
do podele u tim društvima i oni sada jedni drugima skaču za vrat, što bi se reklo, na svim nivoima, pa i na nivou zemalja koje nisu članice Evropske unije, jer tu tako oni prave utisak, znači sad tu smeta Orban, tu im smeta još slovački premijer i slično, a jednostavno radi se o tim predstojećim izborima i oni samo dižu, da kažemo, galamu i prave se da su oni fini i dobri i koriste opozicione prvake iz jedne opozicione grupacije da dokažu nešto sebi, a u stvari više mislim da je vezano za te evropske izbore, da budem iskren. Moram da vas pitam i u vezi sa Kosovom, pošto ste i ekspert za bezbednost i odbranu, to jeste negde vaša tema i bavite se time svakodnevno. Vi ste dali ovako jedan sjajan predlog po meni, a to je da Srbi postanu vidljivi na Kosovu, konačno i da izađu na nekakve mirne procese. Sada iskustvo nam kaže i videli smo da mirni protesti apsolutno ništa ne rešavaju, ali sigurno može bar neka slika u svet da se pošalje na taj način, jer evo gledamo šta se dešava, nasilje nad Srbima ne prestaje. Ta potreba da se izvrši etničko čišćenje od strane Kurtija, od strane Albanaca na kraju krajeva, ukidanje dinara, dakle, jednostrane akcije, da. Da, onda tablice kosovske, dakle, sve ide u tom smeru. Zapravo, sad mene zanima koliko bi došlo do nekakvih većih ekscesa prema rezoluciji 1244, srpska vojska ne može da uđe na Kosovo. Šta bi se dogodilo ako bi zaista srpska vojska ostalo potrebu da zaštiti svoje stanovništvo? Mi zapravo i ne možemo tako da reagujemo. Pa sad, bio sam u Briselu. Teme su bile uglavnom vezane za Kosovo, za KFOR i ostalo. Da. Znači, ono što je glavna stvar, to je da onaj koji je glavni, koji je zadužen za bezbednost na Kosovu, to je KFOR. Znači, oni su ta snaga koja ima i mandat po rezoluciji 1244 i niko drugi ne može da dođe na tu teritoriju bez odobrenja komandanta KFOR-a. To je vrlo jasno. Dakle, ni da se vrati srpska vojska. Tako ne može ni vojska Srbije, žandarmerija ili bilo ko da se vrati bez odobrenja. Ako bi oni pokušali, doveli bismo sebe u situaciju da bi onda KFOR imao mandat Ujedinjenih nacija da napadne te jedinice koje bi pokušale da uđu. S jedne strane. S druge strane, vrlo jasno je, ima dva problema u stvari. Problem koji ima na Kosovu da je ovaj sve ovaj aranžman, što bi se reklo, bezbedonosni, on traje već 25 godina, dosta dugo. I tokom vremena je i UNMIK prebacivao svoje nadležnosti na lokalnu policiju, na lokalne organe vlasti, na puno toga. A KFOR kao vojna sila se ne meša u policijske stvari. Kao što se i kod nas Vojska Srbije ne meša u policijske stvari. Ako dođe do tuče navijača, izađe žandarmerija. Da koristim taj primjer. Ne izađe vojska. Znači, KFOR je isključivo vojna sila. Ono što je dogovoren i aranžman na Kosovu, to je ako dođe do nekog incidenta, reaguje kosovska policija na prvom nivou. Ako oni ne mogu, onda bi trebao EULEX. EULEX nema više tamo puno policije i onako, znači on nema ni mehanizam. I onda ako se to ne desi, onda je KFOR kao treća strana i oni imaju tu specijalizovanu jedinicu koja je sastavljena od žandarmerije, karabinjera i sličnih stvari iz drugih zemalja, koja je vojna policija taj vrste, koja bi mogla i koje smo videli da je intervenisala onda kada se desila ona situacija. Ono što je glavni izazov i problem za njih, to je da sadašnja administracija na Kosovu ne želi da učestvuje u pregovorima u Briselu i oni ne žele ni da sprovode ono što je dogovoreno, naročito zajednica srpskih opština. I tu sad nastaje problem, jer Kurti kao političar koji je kreirao sebe i koji kreira svoj politički profil sa kreiranjem incidenata, on ide i dovodi situaciju do napetosti, da nema incidenta, a on pošalje policiju, pa onda dođe do incidenta i onda KFOR mora da reaguje da kao tampon zona u neko vreme, da pričamo Tuđman Milošević, pa JNA se onda postavi između i onda izazove situaciju da dođe do incidenta, da kao što je bilo sa situacijom kada su naši napali kontingent KFOR-a i to je bilo prvi put da je njih 90 nastradalo, ali je to probudilo alarm u KFOR-u da kaže čekaj, naša misija nije uspešna, mi imamo dole problem, mi nešto moramo da promenimo. Tako da ako dolazi do tih protesta Srba, koji ne treba da budu nasilni, koji treba kao i poslednji koji je bio, da se poveća njihova vidljivost, onda vrlo jasno dolazimo u situaciju kao sada u Savetu bezbednosti da gospođa koja predstavlja UNMIK na Kosovu, ona nije želala da sedi za istim stolom sa Kurtijem, nego je bila, kao što smo svi mogli da vidimo, online. Znači, ona je mogla da dođe u New York bez problema, kao što je uvek bilo da sedne predstavnik UNMIK-a, pored njega sedne tamo sa imenom i prezimenom
iz administracije dole iz Prištine. I onda, ali ovo smo imali sada vrlo jasnu odvojenu situaciju da se ona javila putem video bima, što je vrlo bio jasan signal. Mi nećemo više da sedimo za istim stolom gde je Albin Kurti. To smo imali s jedne strane. S druge strane, što je meni bilo zanimljivo, da su i američka ambasadorka je prvi put vrlo otvoreno, iako je bilo pozivanje obe strane da učestvuju u tom pregovaračkom procesu na nivou Brisela, ona je prvi put vrlo jasno rekla da unilateralne akcije ne dolaze u obzir. Svi ostali predstavnici stalnih članica Saveta bezbednosti su isto rekli. I imali smo da je bio veliki broj govornika iz drugih zemalja koje nisu stalne članice Saveta bezbednosti, što govori da interesovanje za problem Kosova postoji. I opet su svi osudili te unilateralne akcije. I onda je na kraju Albin Kurti rekao, vi ste mene sada svi ovde osudili za unilateralne akcije. Znači, njemu je bilo jasno da je sve poslato. Onda je on dao neki izgovor i tako dalje, tako bliže, da ne dužimo o tome. Ali je meni bilo interesantno, jer sam pratio online celu tu sednicu. Da, čudno je da je Zapad bio nekako blagonaklon prema Srbima više nego inače. Ne, pa ja mislim, ja mogu da čujem te glasove. Da. Da li je to što oni insistiraju da se izbori što pre održe na Kosovu, ne bi li se Srbi vratili u institucije, da bi se ne, prosto samo smirila priča? Oni to žele, ali problem je da Albin Kurti to ne želi. Albin Kurti to ne želi, to je problem. Znači, on ne želi ni izbore da sprovede. On je sad izmislio ovaj neki referendum, pa onda on u stvari nema zakon o referendumu. Pazite, on izmišlja referendum, a nema zakon o referendumu na nivou Kosova. Znači, referendum ne može da se sprovede u delu. Znači, on uvek pravi te neke situacije koje su, što se kaže, nemoguća misija za bilo koga. Srbi pokazuju svojim učešćem da oni učestvuju, ok, hoćemo peticiju, evo, peticija i više glasova nego što treba. Hoćemo ovo, nema problema. Pravimo proteste, mi ne pravimo probleme. I onda ljudima u međunarodnoj zajednici postoje, su ovo nove generacije političara, ovo su nove generacije ljudi. Da, uvek izaziva sad sumnju kada oni insistiraju da se Srbi vrate u institucije. Da li je to pa da nije bi sumnja, oni više njih stopili sa tim stanovništvom i da, pa da nije, se više pasne, ne bi... Pa nije, pa se ne. Znači, dokle god je to deo dogovorenog procesa, to nije problem. Znači, i mi insistiramo na tome jer je to po briselskom sporazumu dogovoreno i da bi se kreirala ta zajednica srpskih opština ili opština sa srpskom većinom, nek zove ko kako hoće, vrlo jasno zna se šta je to, Srbi moraju da budu deo procesa. I to je okej. Okay. Ali problem je što Albin Kurti uopšte ne želi to da formira i on se ponaša sada kao što se Netanjahu već decenijama ponašao, da ne želi da ima rešenje dve države po pitanju Palestine i Izraela. Tako? On apsolutno ne mora ništa ni da radi. Ako je kosovska policija, a ne naša, ako je sudstvo njihovo, a ne naše, da li se može uopšte pričati o tome da mi imamo bilo kakva prava i se možemo osjećati slobodnim građanima? Pa imamo aranžman, pa da li se osjećamo slobodni? Ne, pa, ali to je to. Ali šta je problem? Naoružavanje vojske, albanske konstantno i budžet za vojsku. Naoružavanje koje se dešava na... Tu je problem. Naoružavanje se dešava na bilateralnom nivou. Najčešće sa 3 do 4 zemlje. To su Turska, Hrvatska, Nemačka, Slovenija. Ostale zemlje ne učestvuju u tome. Znači, nije NATO pakt, nego problem je da određene zemlje to rade na bilateralnom nivou jer su one priznale Kosovo i one to rade. I sad tu je ono problem što vi imate instituciju kao NATO pakt koji radi samo ono što se svi dogovore. Dobro. Ali to ne znači da druge zemlje ne mogu da rade same šta hoće. Kao Turska, kada ona napadne Severni Irak, ona to ne radi kao član, ona jeste članica NATO pakta, ali ona to ne radi po dogovoru sa NATO paktom, ona to radi samo inicijativno. Znači, problem NATO pakta je da iako ste vi deo tog kišobrana, to je samo zaštitni mehanizam ako vas neko napadne. Izvan toga vi možda radite šta hoćete sami, samo inicijativno. I to je ono što je zaista izazov. I to malo pravi problem i Amerikancima, jer Amerikanci bi hteli da kroz NATO pakt se deluje, što se kaže, organizovano i dogovoreno, ali onda imaju problem da određene zemlje dižu glavu iz svojih nekih regionalnih interesa, Turska, Nemačka, Hrvatska i ostale. I onda to sad kreira konfuziju. Ali sreća po nas, mi imamo te 4 zemlje, članice NATO pakta, koje ne priznaju Kosovo i koje ne dozvoljavaju da se bilo šta uradi po pitanju partnerstva za mir. Znači, oni nisu na agendi zato što su te 4 zemlje vrlo jake protiv. I naročito Rumunija, koja ima svoj strateški potencijal unutar NATO pakta, mnogo više se sluša šta danas kaže Rumunija nego recimo pre 10 godina.
Tako da, šta hoću da kažem, upravo iz tog razloga treba biti toga svestan i treba sa tim zemljama, sa te četiri članice NATO pakta, razvijati što bolje odnose, na isti način kao što razvijamo dobre odnose sa Mađarskom, isti model da primenimo na ove četiri zemlje. Ali Srbija i dalje čuva svoju neutralnost. Tačno, tačno. To je stav. Zato kažem, zato je to bitno, jer ako mi ne radimo, ovi Kurti i ovi rade sa ovim nekim drugim zemljama, i onda se kreira taj problem i pogrešna percepcija kod našeg stanovništva da to radi NATO pakt. Ali NATO pakt nema mehanizam da zaustavi šta zemlja će na bilateralnom nivou da radi. I sad, ljudi koji veruju da je Amerika ona koja sve odlučuje, sve radi i koja kaže sad svima vi ćete da igrate ovako, oni onda imaju percepciju da se to dešava ili Amerika tako rešila. Ne razmišljaju da svaka zemlja, kao Mađarska, kao Slovačka sada, da ta svaka zemlja ima svoj suverenitet. To što ste vi postali članica NATO pakta, to je radi odbrane i zaštite svoje zemlje, a niste dali nikome svoj suverenitet. Dobro, a koji mehanizam bi mi trebalo da upotrebimo ukoliko se nastavi progon srpskog naroda? Problem naš je da mi nismo članice NATO pakta, prema tome nemamo nikakav mehanizam. Ono što možemo da uradimo, ovo što sam rekao, to je da se ove četiri zemlje koje ne priznaju Kosovo, da radimo što više sa njima, imamo svoju misiju pri NATO paktu, tu našu misiju da ojačamo sa još diplomata, sa još oficira, da podignemo nivo činova koji tamo sede na viši nivo, da ne bude najviši nivo pukovnik, nego da bude brigadni general, možemo to. Onda to vam daje jačinu. Ako vi imate da vam je, pored vašeg ambasadora koji je šef misije, šef vojne misije, brigadni general, a ne pukovnik, vi ste svoju misiju podigli na viši nivo i onda taj brigadni general priča samo sa generalima. Ako imate pukovnika, pukovnik priča sa pukovnicima. Prema tome, veći strateški sistem pravite ako ojačate svoje oficire za čin više u samoj misiji NATO-a, jer mi to imamo. To je kao deo partnerstva za mir. Imamo tamo u zgradi, imamo ceo sprat naš, sa našom zastavom, sa svime, sa našim slikama naše vojske. Tako da mi imamo mehanizme koje možemo da koristimo. Ja pretpostavljam da vi znate da razgovarate sa građanima i da osluškujete kako građani reaguju kada pomenete uopšte NATO pakt. Pa dobro. I da je sećanje još uvek sveže na tu 99. i da je poverenje apsolutno na vrlo niskom nivou. Dobro, 1970. godine, je li tako, je prošlo isto vremena od kraja Drugog svjetskog rata do 1970. kao sada od tada, je li tako? Šta sad smo mi mislili? Su svi pohrlili u Nemačku da rade. Tako bilo. Dobro. Tako. Sad pravite paralelu. Pravim paralelu, naravno. Znači, mnogo je, previše je vremena prošlo. Četvrt veka je prošlo. Znači, nije bombardovanje bilo pre godinu dana, dve godine. Nego je prošlo četvrt veka. Pa ima oni koji su protiv toga što ste vi sada izgovorili takođe. Šta, pa mogu, pazite, mi možemo da budemo protiv, svet nije ostao na 99. Mi možemo da budemo protiv čega hoćemo i da budemo u 99. Mi možemo to, i to je naša odluka. Mi možemo da sedimo u 1990. godini. To ne znači da će ostatak sveta da sedi u 1990. godini. Ostatak sveta će dostigne u 2024. da kaže prošlo je 25 godina, prošlo je četvrt veka. I vreme je za neki novi početak. Naš je izbor da li mi hoćemo da imamo novi početak ili hoćemo da sedimo u 1999. godini. Kao što je izbor generacija naših roditelja bio da li ćemo da sedimo u 1945. godini ili ćemo da kažemo ne, došla je 1971. godina i nešto ćemo drugo da radimo. Znači mi, zato kažem, moramo da vodimo računa da je previše vremena prošlo. Ne razumem vas na diplomatskom nivou, ali na realnom nivou. Objasniti građanima da neko ko vas je ubijao 99. će sada da bude vaš partner u Bilaču. U Kragujevcu je tako bilo, su ubijani ljudi, streljani ljudi na ulicama, tako bilo. I imali smo fabriku i licencu pravili po automobilima jednog od okupatora, italijanskih. Je li tako? Zato kažem, znači moramo da učimo od prethodnih generacija da nešto desilo u prošlosti, to ne treba da se zaboravi, ali mi ne možemo da živimo u prošlosti. Znači, vi možete da se razvedete od vašeg muža, recimo, i prođe 25 godina. I vi ćete i dalje da volite ili mrzite tog vašeg muža na onom nivou od pre 25 godina. Opet je vaš izbor. Šta će biti sa vašom decom? Da li ćete vi da ostanete zaglavljeni u toj prošlosti od pre 25 godina ili ćete kažete, ne, moje deca sad imaju 25 godina? Nezgodno vam je poređenje. Pa ne, to je poređenje. Pazite, deca koja se nisu rodila 1999. godine,
sada imaju 25 godina. To su odrasli ljudi. To su ljudi koji su završili škole. Hoćemo mi tu decu našu da držimo u tamnici, pale su nam 10 bombi ovde. Znači, Beograd je uništen 1941. godine. Mnogo više nego bombe koje su pale. Uništa u Beogradu može se nabroji na prste jedne ruke koliko je zgrada uništa. Ali ako znamo da se zapravo Zapad pita sve na Kosovu i da su oni alfa i omega svake operacije, dakle, samim tim bi Srbija postala jedna vrsta kolonije. U tom zašto slučaju. Zašto bi postala? Ne razumem. Ali to nije u interesu građana Srbije, većine zašto, građana čega? Zašto Srbije. Zašto vi sad kažete da bi postala vrsta kolonije? Ja ne razumem. Zato što znamo kako to izgleda ukoliko bi Srbija stupila u NATO pakt i ukoliko bi prihvatila sve. I sad vi hoćete sve. Da kažete, vi sad sa time što ste rekli, jer kažete ja da, Portugal, samo, ne, da je Portugal kolonija čija. Znači, ja vas samo pitam da li je to u redu. Pa, ne, ja postavim pitanje vama. Vi možda postavite pitanje, ali to ste mi rekli da je Portugal kolonija ne znam čija, da je ja Španija kolonija rekao, ne znam čija. Samo zaključili. Pa ne, oni su nabrajamo članice NATO pakta. Ajmo, Nemačka je kolonija ne znam čija, koja još ima, Slovačka je kolonija ne znam, Mađarska kolonija. Znači, ja pričam o članicama NATO pakta. Znači, Srbija će biti ništa različito nego što je Mađarska danas, recimo. I premijer Srbije će imati ista prava kao i premijer Orban sada. I u Evropskoj uniji i u NATO paktu. Ni manje, ni više. Prema tome, ako vi smatrate dobro, vi ili ako građani smatrate... Dobro, vi znači jednakosti između Srbije i ostalih zemalja. Naravno. To je sad već povod za neku drugu priču, ali u svakom slučaju hvala vam na odgovor, mislim, i to je odgovor. Mađarska je isto rasparčana, nemojte zaboraviti. Iz mađarskog ugla oni su izgubili 30% svoje teritorije nakon Prvog svjetskog rata. Zato voli premijer Orban da nosi onu zastavu sa onom velikom Mađarskom. Dobro. Al tako. Znači, Nemačka će da vam kaže, mi smo izgubili srce Nemačke zato što je Prusija bila srce Nemačke. Znači, ja mogu da vam nabrajam sada iste primjere koje mi imamo u bilo kojoj evropskoj zemlji, zato što je evropska istorija i evropski kontinent je promenljiva, nije konstanta, ali ljudi nisu ostali zaglavljeni u prošlosti od pre 25, 30, 50 godina, nego ljudi kažu, ok, to se desilo, trebamo da naučimo nešto iz tog problema koji se desio, da znamo koji su naši nacionalni interesi i da onda svoju budućnost kreiramo dalje. Pa ja se slažem da treba da naučimo, samo što ne mislimo, verovatno da bi trebalo naučimo iste stvari. Ali slažem se da bi trebalo da učimo iz prošlosti. Hoću da vas pitam samo i slučaj Banjska. Predsjednik Vučić je rekao da će nadležni državni organi podići optužne akte za taj slučaj u skladu sa zakonom, dakle za određena krivična dela. Da li očekujete da će ovo imati bilo kakav, da kažem, sad malo je sad gruba reč da ja kažem pozitivan ishod, ovde ništa nije pozitivno, ali prosto da li će se razrešiti ovaj slučaj konačno i da se ovaj privede pravdi ljudi koji su krivi. Mi malo imamo problem, moram da priznam, sa našim ovaj pravnim sistemom. Znači, pitanje ubistva u Pandi nije rešeno. Pitanje Ćuruvije, koliko dobro. Dugo je trajalo. Tako, na kraju smo imali ovakve ishode. Znači, mi zaista moramo da radimo na modernizaciji svog tog sistema. Znači, imali smo promjenu Ustava gde je omogućeno našem pravosudnom sistemu da funkcioniše kako funkcioniše, ali se bojim da naš pravosudni sistem je karika koja ima nasleđe od pre 1990. i da način kako naš pravosudni sistem funkcioniše nikada nije reformisan na adekvatan način i da su tu preživeli, to će mnogi političari iskusniji i pametniji od mene da kažu, da su tu preživeli oni ostaci onog starog režima sistema od pre 1990. I to je nešto sa čime zaista mi kao društvo moramo da se pozabavimo ako hoćemo isto da krenemo napred. Znači, mi možemo uvek da pokazujemo da nešto loše dolazi sa Zapada, ali mi puno toga imamo lošeg što se dešava unutar našeg sistema. Službe nikad nisu modernizovane i ostale stvari. To je sve, pa to je to. To je tu problem. Tako da, pitanje Banske je upravo ta mreža između službi, između inostranih službi, između našeg pravosudnog sistema. Znači, jedan šum. Tačno. To je jedan veliki šum koji se dešava i koji zaista treba dosta hrabrosti da bi se on, premijer Đinđić, je bio žrtva tog jednog sistema. I zaista treba puno hrabrosti da bi se taj jedan segment društva zaista promenio. I to je nešto što mi možda sljedeće generacije ili sadašnje generacije zaista moramo da poradimo na tome, jer ćemo od tuda i svi smo svesni organizovanog kriminala sa kojim se teško bori, koji funkcioniše, ti ostaci biznisa, stare službi i svega nečega što je bilo iz starih vremena, nažalost to i dan danas sve funkcioniše.
I za kraj, evo, da sad da relaksiramo malo priču, da vas pitam u vezi sa novom knjigom. Nova knjiga, da, da. Kad ste čuli u vezi sa emisijom, pričali ste mi da jeste. Je u planu. Nova knjiga je u planu, nova knjiga treba sad da izađe uskoro iz štampe. Ona upravo se dotiče ovih nekih pitanja kojim su pričali večeras. Modernizacija službi je jedna od njih. Decentralizacija i modernizacija, što je izuzetno potrebno da se uradi da bismo krenuli napred. Mnoge druge stvari na poslovnom planu, tržište kapitala koje nikada nije ovde zaživelo, počelo se nešto u vreme Ante Markovića i stalo na nivou... To ljudi koji ne znaju ništa o tome mogu da pročitaju. Mogu da pročitaju, znači tačno, prilagođeno, znači nije nešto neka studija velika, nego dosta tema koje jasno daju rešenja, znači ne priča se jer ja nisam čovjek koji vole priča o problemu, ja više kažem ovo je rešenje. A ako ništa drugo da se pokrene debat, restitucija, još jedan problem, i dalje restitucija nije završena kod nas, PIO fond, penzioni fondovi, penzioni sistem, puno toga što i dalje imamo... Može političarima da posluži. Da. Neko reče koje je pročito, ona kaže, ovo mu dođe ko, kako se zove, uputstvo. Da, uputstvo za državu. Ali jeste, zato se i zove nedovršen posao. Zato što puno toga nije dovršeno, nažalost, i to je kočnica da možemo da krenemo dalje i da napredimo. Dakle, još nije izašlo, da, inače biste pa doneli nije, da jeste. Da, nije zato što ima tu dizajn. Da kažemo gde dizajn može da se nađe, moći se će da se nađe, ići će kroz kioske, da, a zove se nedovršen posao. Tako da sve to sad ovako će da... Čekamo pravi moment jer šta, nećemo da... Hoćemo da izbjegnemo ove izborne cikluse, jer nećemo da bude pretpostavka da se ja sad kandidujem i ja sam kandidat na izborima i da se izgubi efekat. Tačno, da, upravo to. Da. Hvala puno što ste bili moj gost. Vidimo se naravno u nekoj narednih emisija, bit će mi drago. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom, prijatno večer.